Kuma progovorili o navodnoj Aninoj prevari. Milena Kačovenda, kuma učesnice zadruge Ane Ćurčić, gostovali jutro su emisiji Ne gledam ti ja to na Red TV, gde je govorilo o Ani, Zvezdanu Slavniću i Anđelu Đuričić. Kako kaže, odlično je upućeno u Anini i Zvezdanu zajednički život. Oni su bili 13-14 godina zajedno, prošli su sve i svašta, bila je to ljubav, jedan ozbiljan, divan odnos između njih. Međutim, umeđu vremenu su se stvari promenile, jer se on životno nije snašao, nije pronašao, tada su krenuli problemi, stvari se izmenile, priča Ana, koju su voditelju pitali da li su istinite glasine da je Ana svog prethodnog supruga sa kojim ima decu varala sa Zvezdanom. To je notorna glupost, nema tu reč o prevari. Oni i danas imaju super odnos. Zvezdanova prva supruga je takođe fenomenalna i imaju super odnos ona i Ana. Milena se osvrnula takođe na spekulaciju o tome da je sve stvar dogovor između Ane i Zvezdana, budući da mnogima nije jasno kako ga napada, a potom mu briše suze i grli. Ljudima ništa nije jasno, čak se priča da su se oni sve dogovorili i ja sam tu neki svedok saradnik. Ne. Pitaju žene šta je sa njim radila tolike godine. Ljudi, nije on uvek bio takav, nije bio nasilnik od početka njihove veze, promenio se umeđu vremenu i to traje neki period. Ana je ostvarena žena, on je želeo s njom da ima decu, da ima legalne poslove, a to nije uspeo. Prati ga neko ime kriminalca, a tvrdim da to nije. Nije ni kriminalac, ni poslovan čovjek, nije se ostvario. Ana je životno ostvarena, a njega je stigla kriza srednjih godina. Počeo da traži spas, kao svi slabići u kocki, u nasilničkom ponašanju i postaje sve gori. Ona nije trpela ovo ceo život, već neko posljednje vreme i verovala je da će se promeniti, da će sve biti strava, priča Milena i dodaje. Žestoko se nerviram kad mu Ana briše suze i teši ga, to nije zaslužio, ali ne želi njemu tamo skandal da bude izbačen i da ostane bez honorara, da plaće penale. Ne želi da bude krivac, on je sve vreme napada. Ti si ovde došla da ja odem u zatvor. Ona taktizira, pokušava da ga smiri i drži ga po strani. Teško je držati ga pod kontrolom, a ona ga najbolje zna. Anđela Đuričić je nekoliko puta priznala da je Zvezdan rekao da je pomno pratio u prethodni zadruzi, zbog čega je ona uverena da je pikirana s njegove strane, što je potvrdila i kuma Milena.